Danas sam ušao u lift i pešačio 300 metara, kupim ovaj mali krastavac. Ali onda sam vidio ovo novo muđino piće i setio se da sve klince s TikToka zanima kakvog je ovo ukusa. Tako da sam kupio dva komada koje ću sada probam. Piše da ima nulu šećera, što je dobro. Prvo ću probam zeleni, što sam trenutno prehlađen i moji slinci su zeleni, tako da to možda pomogne. Realno, možda čak i nije loše. Od Prime bolje sigurno. Da vidimo crveni. Miriše na jagodu. Pa i ovo je dobro, čovječe, kao sok od jagode, samo bez šećera fazom. Muđa, ovo nisam očekivao, ali ovo je zapravo pitko.